vlast ima alternativu. I promene su u demokratskom sistemu poželjne. Kao što se menja poseljina, kao što se menja donji veš, tako se menjaju vlasti. I to je uvek na dobrobit čoveka koji menja donji veš ili poseljinu, isto tako je i menjanje vlasti opšta dobrobit. Jer barem u prvih nekoliko meseci vlast se trudi da odgovara za ono što uradi, da odgovara svojim biračima. A alternativu ima sigurno, ima mladih ljudi, perspektivnih, pametnih. Na kraju kraja ne može neko da vlada 20 godine, pruži šansu drugima, ali na mladima je da krenu, jer danas je sve politika, ne može da, neću, imam posao u Bugarsku, neću da se zanimam za politiku, ne može to više. Onda ćeš da trpiš posledice te vlasti. Mi nemamo neku alternativu. Da kažemo, ovo nije dobro, ali imamo alternativu. Da, ima, uvek ima. U meni to su trenutno grupe građana koje mogu da se organizuju, samoorganizuju i da pokažu svoju snagu. Svi mi znamo kako, gde živimo kako se ovaj grad ponašao i u prethodnim periodima, kako su se ljudi ponašali u prethodnim periodima i vidimo da većina je ipak njima je prihvatljivije da budu uz vlast, a ne uz opoziciju, ne uz nekoga ko drugačije misli. Čak i ako su to možda i njihova shvatanja i mišljenja, oni ipak bolje da se drže onog sigurnog. Jer uvijek postoji ko posle, ne. To su pitanja koja mislim da nemaju suštinu, jer ako nešto ne valja, treba se menjati. Sljedeći, ako ne valja, menjat ćemo i taj sistem. Nadam se da će se pojaviti alternativa i mislim da je u stvari vreme to na izmak i da taj alternativa treba da se pojavi što pre. Da bi čovjeka nešto pokrenulo, treba da vidi alternativu. Odnosno, mi trenutno ne znamo šta nećemo, ali ne znamo šta hoćemo. I to je jedna od kočnica. Ali u Carigradu postoje ljudi koji nisu za potcenjivanje, koji mogu da svojim doprinosem poboljšaju kvalitet života grada. I još nešto što je karakteristično za Dimitrovgrad. Mi smo mnogo inertna sredina. Mi čekamo da se svuda sve desi, pa na kraju. I samo jedna vrlo kratka anegdota. Kada se u bivšoj Jugoslaviji socijalizam i sve to već menjalo, u Dimitrovgradu je to postojalo možda još 2 godine. Nažalost, mi imamo ovde neku, kako da kažem, hibridnu situaciju. Mi imamo ljude u vlasti i opoziciji koji su zajedno bili u vlasti, a bili su nekad zajedno i u opoziciji, i to je sve toliko komplikovano da na kraju zaista jedan čovjek koji se trudi da bude neutralan se povlači u sebe. Ja volim da kažem da alkoholisan čovjek ističe svoje osobine i pokazuje ih, a naš Carigrad je alkoholisana Srbija. Sve ono što je negativno u Srbiji se kod nas još mnogo vidi. Mnogo jače i mnogo intenzivnije. Mi takođe imamo taj problem što ljudi koji su bi trebalo da budu u opoziciji jer su bili u tim strankama, sada su na vlasti, odnosno mi imamo možda više od 30 godina kontinuitet u vlasti. Nedostaju obrazovani ljudi, nedostaju ljudi sa integritetom, nedostaju sigurno situirani ljudi i to treba uzeti u obzir. Što se tiče opozicije u Dimitrovgradu, po meni osnovna stvar jeste to što je nevidljiva. Nema nikakve
nekakve akcije. Poziv, ne mora to da bude poziv na protest. Može da bude poziv za volonterizam, poziv za pomoć nekoj porodici, da se kupe knjige nekoj deci ili da se kupe, evo sad, još malo jeste raspust, ali još malo će školska godina, ili nekoj starijoj porodici da se kupe drva, recimo. Znači, ne mora to uvek da bude usmerena borba protiv vlasti, ali da se ljudi profilišu kao neko ko brine u ovom gradu, kome je stalo, ko hoće da bude tu, da živi tu. Ono što me brine u Caribrod je ne vidim aktivnost na opoziciju. Ona, taja, možda postoji aktivnost, ali prosto ne je primetna. Ja sad neću tu kao nikoga da optužujem sa, da si seduje, da si ću tu, ali teka deluje. Ja evo i ne znam koje opozicione stranke osim eventualno Zajedno postoje u Caribrod i to i za Zajedno možda ne bi znala da ne vidim plakat. Da je Zajedno rešenje, onda bi ovaj, već postao neki rezultat. Opozicije definitivno nema, u Dimitrovgradu u parlamentu sigurno nema. Imate 26 odbornika koji za 3 godine jednu reč nisu provorali. Ni na jednoj temi, ni na jedan dnevni red nisu imali primedbu, predlog. Znači, opozicije definitivno nema. Ja se plašim da nemamo dovoljno kapaciteta za opoziciono delovanje, što ne znači da ne treba da se deluje. Da ima opozicije, ja mislim da bi bilo i protesta, tako da sam taj fakt da nema nikakvih protesta govori nam da nema ni opozicije, nažalost. Tako da ako ovde nema opozicije, tipa opozicije koja postoji na vrhu ili ništa ne radi, što je situacija ovde, onda bi jedini način je da sami građani pokušaju preko nekog pokreta da to promene. Ne da nema valjanu opoziciju, nema profilisanu opoziciju, da ljudi znaju. U Dimitrovgradu to kako postoje kvalitetni ljudi i ljudi koji mogu da, aj kažemo, iznesu nekakvu promenu u Dimitrovgradu. Ali ne znaju ljudi, ti ljudi nisu profilisani. Ne postoji način da nekako kažu ljudima, niti sad nemamo neke, ajde ovaj lokalni medij, ali nema, bar ja nisam videla način da ljudi upoznaju te ljude, mislim, znamo se mi međusobno, ali oni znaju te ljude kao dobrog komšiju, dobrog poljoprivrednika, dobrog učitelja, recimo, ali ga ne znaju ko nekog ko bi izneo neke promene. U gradu ima nekih opozicionih struktura koje, da kažemo, postoje, ali de facto ja nisam godinama unazad video ni jednu konkretnu akciju protiv nekog lošeg delovanja vlasti. Računam da treba nekako da najdu način, ako imaju aktivnosti ili ako planiraju da se bave se s nekoj aktivnosti, mislim da treba nekako da najde način, recimo bar preko društvene mreže, da budu aktivni, da vidimo ko misle, što misle. Ne mislim čisto na deljenje objave, recimo na stranke na koje su pripadnici, nego da rade na tome da preko društvene mreže prošire svest za problemi koje Caribrod ima i da se vidi prosto da gdje ima. Tako da je kod nas trenutno odnos snaga takav da i ono malo ljudi koji su opoziciono nastrojeni nisu uvršteni u jednu kolonu. I to je normalno i teško da se uradi. Međutim, mislim da je budućnost u stvari u građanskom delovanju. Prvo treba stvoriti opoziciju. Caribrod nema opoziciju. Nema opoziciju koja bilo šta može da preduzme. Ono što je opozicija, to je opozicija koja je persistira, odnosno egzistira na vladajućoj strukturi. To je, da kažem, parazitska opozicija. Tačno je da i u tim opozicionim strukturama zaista imamo ekstreme u levu ili desnu stranu.
i oni, oni vešti, onoj veštoj grupi koja vlada služe za primer i govore da su svi takvi. I to što pričaju da su svi isti, i to nije slučajno. Znači, to je takođe jedan od mehanizam propagande i vlasti koje vrlo dobro primenjuje, moram da kažem, vrlo inteligentno. Nije slučajno što se targetira svako ko digne glavu i krene da bude prepoznat u narodu kao nekakav možda stožer opozicije ili levo-desno. Odmah tu idu milijarde, Soroš, CIA i ostalo. Najopasnija stvar je svi su isti. Jer ne da nisu svi isti, nego su svi različiti. I u tome i jeste i bogatstvo i lepota uopšte i društva i prirode, tako da... Nisu svi isti u smislu da mene uopšte ne interesuje koji su isti. Ja znam protiv koga idem, meni je to bitno. Dakle, svako od nas gleda zlo protiv kojeg se bori. Naravno, voli da pored njega bude neko ko je hrabar, pošten i ostalo, ali nezavisno toga i da ostane sam, on treba da juriša na to zlo. Tako da je to je jedan oblik takozvanog spinovanja, dakle, skretanje sa prave teme. Nije uopšte meni tema kakva je opozicija, meni je tema kakva je vlast. Vlast je loša i vlast treba menjati. I to nije ništa strašno. To je predstavljeno da što postoji izbori na kraju krajeva, ako ne, da je to demokratsko pravo da ti menjaš nešto što misliš da je loše. Izvolite, idite u opoziciju, pa ćete za 4 godine dođete. Nažalost, ovde je to predstavljeno kao da je to nekakav imperativ da ti moraš 20 godina da vladaš, a narod je to progutao, nažalost, i živimo tu gde jesmo. Kada se stvori prava opozicija, kada se stvori grupa koja ima potrebu da zajednički razmišlja na osnovu neke platforme političke, onda će stvari biti mnogo lakše. Jer ta kapilarna organizacija saradnika, članova, simpatizera, već daje neku vrstu sigurnosti, daje neku vrstu hrabrosti, daje neku vrstu međusobne komunikacije. Ja primećujem da su u Carigradu ljudi međusobno potpuno udaljeni, da se stvari skrivaju od komšija, time se na neki način skrivaju od samoga sebe. Tako da kad dođe neka prava opozicija, tu ne govorim, ne znam, o ovim partijama, tipa, ne znam ko je saradnik u vlasti, DB, DPB i tako dalje, ne znam, Jedinstvena Srbija, to su partije koje su dekor uz glavnu struju. Kad dođe neka stvarno opozicijalna partija sa nekakvim ciljenim programom na Carigrad, kao što je to recimo svoje vremena imao Građanski savez, posle toga je stvarana partija za Carigrad i tako dalje, onda će stvari sami po sebe poteći. Jer ono što je marketingom i medijima vlast učinila sa opozicijom je zaista jedno briljantno urušavanje strukture, sa njihove strane briljantno, na našu veliku žalost, i mi moramo da u ovom trenutku ljudi koji žele da se suprotstave ovakvom načinu funkcionisanja izađemo samo kao grupe građana. Samo mnogo ljudi koji spoznaju svoju pojedinačnu snagu prave nekakvo kritično izborno telo i prave ljude koji mogu da po osnovu svog modela i svojih potreba donesu promene za sve ljude koji možda nemaju potrebe da toliko sebe analiziraju ili nemaju potrebe da na organizovan način bilo šta urade, kamoli da izađu na protest.